Ajde, počni pričaj. Ćao ljudi! Eto ti na zube taj kamin. Mm-hmm. Misliš da smo ravni, da počnem? Samo se ispravi da se vidi žabru u kameru. I ćao ljudi, ja sam Irena i dobrodošli u još jedan novi video na Hexatorn kanalu. I danas sam tu sa svojom sestrom Mirjanom. Ćao ljudi! Ovako, i danas snimamo tipove frizera. Sjećate se našeg prošlog videa, isto sam ga snimala sa Mirom. I snimali... Sa Mirom. I... prolazi, aha. I ukoliko niste pogledali ovo, iznijedite, pogledajte ga. I da ne dužimo dalje, krenimo s videom. I šta želite, gospođice? Pa ja bih htjela da napravite lokne. Lokne, jel? Da, lokne, baš tako. A što mislite, da vam ostavimo mi ovako prirodnu pravu, da vam samo isferiramo? Mislim da bi vam bolje išlo za to što imate prirodnu pravu. Pa nekako će tako da se uklopi bolje uz vaš temperament i uz vas kao ličnost i karakter. Ne, ja bih htjela lokne. Šta vi možda ne znate da uradite lokne? Ako ne znate, idem ja u salon do. Kako mislite da ne znam, gospođe, ja imam diplomu, ja znam što god poželite, nego vam kažem što bi vam možda bilo bolje. Vjerujem ja vama, ali ja bih baš lokne. Ja sam ovdje došla... Lokne, znači vi ćete lokne. Da, tako je. Lokne, a? Jeste, jeste. A da ne znate možda kako se to ono radi? Je li ima neki aparat možda za to? Da ne znate, evo puštite pa gospođa, puštite se kod frizera, ste došli neka, evo pritubara. Šta vam to znači da ne znam ja, pa da bi vi trebali da znam. Mislite da ima onaj aparat, ono što se kupuje, a? Ne razumijem. Ili to se radi možda s ovim, aha! Ne razumijem, gospođa, nema veze, ja ću ovaj salon to. Znači vi nećete lokne, ali tako? Lokne. Hoćete vi ipak pravo, da ja vama isfeniram što je sigurno, sigurno. I što bolje vama stoji, bolje vam stoji, a? Lokne, a? Nećete lokne. Krka frizura, jel? E, gledala sam na Instagram, boga mi, kako se pravi, iskreno da ti kažem, naučila sam i nadam se da će to biti kako treba. Ama da ti imaš lijep izgled, lijepu facu nekako, pa ti sve pristaje, znaš? Evo je. A, kako ti se sviđa krki frizura? Što baš brzo to napravili. Pa brzo, izvinite majstori, prave brzo, fore da se to napravi brzo. Nijem to kako treba, možete li molim vas da... A što ne sviđa vam se? Ja vam kažem da vam je baš lijepo, imaš te crte lica koje su tako lijepo izražene i mislim da ti baš lijepo stoji ova frizura. Priča ti što ćeš, žaga, meni ovo pralijepo stoji. Ne zveca, a što si izvukla ovo? Pa, ja bih mi cijelu frizuru spustite, ne bih ja baš ovako. A vidi kako ti je lijepo, nemoj da me zezaš, znaš kako mi se sviđa. Pa meni se ne dopada. Ja ne mogu ovo da maknem, nemam srca. Nemam srca kako mi se sviđa. Molim vas, nemojte. Prelijepo je, prelijepo. Ja jednostavno ne mogu da maknem. I vama se sviđa, je tako? Meni se dopada. Vidim, ja da vam se sviđa, nego vi nešto krijete, kao da ne možete da izrazite svoje osjećavanje da vam se to baš sviđa. Recite slobodno, ne vidite sam ja na mušterije koje su za... Sa mnom. Ej, a Jessi, kako si mi ti? Nisi mi dolazila 100 godina ovdje. Pa nisam bila tu. A Jessi bila? Bila sam u Austriju. Jao, jeli, u Austriju si putala? Da, malo za praznike. A, neka si, draga, sve se nema, malo se u Austriju ide. A kako ti je bilo u Austriju? Lijepo. A s kim si bila? Bila sam sa momkom. O, jeli nisam znala da imaš momke? Jes. Koliko to dugo već imaš momke? Pa već godinu dana. I kako vam je zajedno? Ali jesu. Slažete se, jel niste se svađali? Ne, nikad se ne svađali. Nikad? A nije ni to dobro, znaš što vele, nekad treba biti svađe, znaš. Ja kažem dobro. Mislim, barem onih malih sporačkanja, ne sad neka svađa da se bijete, ne daju Bože Boga. Daleko od toga, daleko bilo bolje što nema svađa. A što rade je tvoji inače, nisam ih baš dugo ono gledala. Pa ništa, mama, ono standardno. A majka ti našla koji posao radi ili ništa? Ne, ne radi ništa. Oko nas ima dovoljno posla. Nije našla posao, jel? Pa šta ćeš? A tata je
jel ti se tate i baš bavio novom firmom što je bilo ono građevinska firma, nešto tako, ako se dobro sjećam. Ostara, ovaj, nema on snage više za to, tako da odustali. A ti radiš? Ja trenutno studiram. Ovo studiraš, a što studiraš, života ti nisam te to pitala. Vidiš li se znala studiraš, već si počela da studiraš. Yes, ti mala, znam te kod si godišnja bila. Da. Pa sad studira, ako i fakultet života ti, koja godina? Metaloško-tehnološki. A koja godina? Prva sam. Prva si go, o, pa lijepo. A studira li ti taj momak što bavi da se on čini? Pa završio je fakultet. Jo, završio? On je neki akademski građanin. Jeste. Sviđa mi se. A imaš li sliku kako da mi pokažeš ili to nešto? Nema. Ne, dobro, nema veze, drugi put. Vidjet ćemo se, draga, doćeš ti kod mene opet, a? Nadam se, doćeš. Ove krajeve ću ti malo vam uskratit, ako se ne buniš, okej je tamo. Inače, što te još nisam pitala, znaš li za onu malu pored tebe što živi, ona se udala? Pa da, znam, čula sam se to. A jesi možda čula za koga se udala ili tako nešto, znaš li nešto više da mi kažeš o tome? Pa, slabo sam ja upućena ta dešavanja, nešto me to baš... A da ne zna majka da dođem kod njena kafu da pričam, da mi kaže možda? Pa moguće da ona zna, ona je čitav dan po kući, dolaze te komšini. Misliš, a? Da. Pa svratit ću onda ja do tvoje majke da vidim kako je što radi, pa usput i da je pitam. Da, što se desi s tom malom da se tako mladu, da bože. E, ne mogu da vjerujem sva što se događa. A neka si ti, da si ti meni sreća s tim momkom, pa što bude. Ajde. Slušaj, draga. Znaš li šta mi se desilo? Ja ti odlučila da budem ono na dijetu, znaš? Treba malo da skinem kilograma, da malo smršam, stvarno nije fair. Da ovako ja dočekam ljeto, znaš? I ja rekao, ajde da smršam, ja se odlučila, ono, ajde smršat ću ovo, ono. I majka, paf, sinoć, krofne napravila. Zamisli, molim te, krofne napravila. Ja rekao, nemoj mi zezar, žena da si napravila krofne, ja mršam. Što ću ja sad, kako da ne pojedem krofne? Gledam ja one krofne, gledaju one mene. E, prosto nisam mogla da odolim. I ja ti fino uzmem i jedem one krofne. I tako sam ti sinoć jela krofne. Zamisli, u 12 sati ja jela krofne. Možeš vjerovat? Eto, ako možeš vjerovat, povjeruj. A ti što si jela sinoć? Ništa. A kako ništa, draga, ja, mršaš li? Ne, zaista, mislim da sam dovoljno vitka, ali prosto... Ne jedeš uveče, nisi na vitku. Pa jest, to je, jeste, znam, nailazila sam ja na dosta ljudi koji ono, nisu prosto navikli da jedu posle 6. Zamisli, ja kažem, ja se vama divim, svaka vam čast, vi niste navikli. A svakih pola sata jedem. Ja nisam navikla, ja ne mogu da pođem u krevet da nešto ne pojedem. Stvarno sam obsesivno-kompulsivna osoba, ako znate što to znači. Pa ne baš. Pa dobro, ne, nije sad ni bitno, čovječe, nećemo se sad te teme, dvaća, to je sad ono, već više štivo što se kaže. Ovaj, nego, draga, što ti kažem još, ej, namazala ti ja kremić preko onih krofni, ako možda misliti još gore, to je smrt za organizam. Smrt, ali šta ću ja uveče u 12 sati smrt živi za organizam. A što da ti pričam, tako ti je to, šta ću? A što, jeste vi dobro? Da. Smetam li ja vama kako pričam? Ne. Ja baš mislim da zabavljam ljude jer sam ono, kažu mi svi da sam ovako interesantna osoba i da vole ono kad im pričam. Jeste, i kad vole ono nekako da im pričam, ja nekako se osjećam bliže kad s muštarijama ono pričam. I nekako volim da sklapam prijateljstva sa svakim ko mi dođe ovdje, znate. Da, jasno. Jer jednostavno to je jače od mene. Tako ja sam osoba, volim da se družim, volim da pričam i tako. Kažem, to je to ljudi od ovog videa, ukoliko vam se svidio video, lajkujte, subscribeujte se i shareujte naš kanal. Pozdrav! Dobro, to je bilo toliko prefinjeno. Uglavnom, sve što je pomenula Mira, to uradite i... Ovim putem da kažemo, naravno, ne manje važnu činjenicu, nismo imali namjeru nikoga da povrijedimo, već da se svi zabavimo i da malo uljepšamo dan. Ćao! Ćao! Budi ozbiljno. Pa ja sam rekla ozbiljno. Provjerujem se.
frizuru krki. Da, da, krka. Vi imate takvu jednostavnu fizionomiju tijela. Fizionomija tijela? Aj, izvinjala. Šta je fizionomija tijela? Ne znam, to mi je Vlačić kaj me put rekao. Čekaj. A jednostavno imaš nekako... Lice. Aha, a sad ću da šišam kao. Ne, e. Kao da se vidi da radi nešto drugo. Dobro, ajde. A nemoj da mi slučajno tak nešto učiniti. Neću, ne mogu. Nemoj slučajno. Neću, ajde. Aaaa. Valjam li ovako iz profila? Valjaš vrti iz profila, mislim sviđa mi se ovaj kadar sad. A kako sam ja iz profila? Odlična si. Ozbiljno ti kažem. Ozbiljno ti kažem, Mira. Je li bolje kad sam ovako? Nije bolje, u stvari jeste, tako, bit će mi sviđa. A tu drugu nemoj. Ajde sad da pozdravimo ljude, sa oni da pozdravimo ljude. I ti na ovim putem nismo imali nikoga da povrijedi. Neću ja, to pričaj ti. Aj dobro, slika što je to ljudi od ovog videa, pozdravljamo vas.